Pre 4 godine na zidu porodične kuće porodice Đenisov u Obrenovcu kraj Valjevskog puta stvoreno je pravo umetničko delo. Ovako izgleda manastir Ostrog Rad Zorana Đenisova, koji je počeo da ga pravi u trenutku kada je njegov brat bio teško bolestan. Kada mi ja bilo tu po dvorištu šta materijala građevinskog, cementa, rekao je da napravim nešto da vidim. I uradio sam ovo za neki 15-ak dana i napomenuo sam burazeru u čast. Mi je krenulo od ove slike koje ste imali kod kuće. Tako je, smo krasili. I onda se je krenulo, ređali ste i kamen. Tako je. Ređao sam kamen, pošto mi nekako najizgodnije bilo ovde slobodno mesto, pa tako je krenulo. Za izradu je koristio običan građevinski materijal. Sitan pesak, cigle, blok, neki je to. Sasvim obično. Najkomplikovanije bilo da se napravi? Pa najkomplikovanije bilo da krenemo od samog početka, od dole prema gore, prema visini. To je da uradim konturu neku, pošto je ostrog većinom uvučen u samoj steni. I morala tu više materijala da se nabaci da bi delovalo da je ostrog uvučen. Da, jeste bili nekad na ostrogu? Jesam. Pa je li to? Pa... Ja mislim da je to. Velikog iskustva u ovom poslu nema. Samouk je i uporan i zato mu je pošlo za rukom da stvori jedno ovakvo delo. Kad je meni dosadno jako, ja sam većinom na točkovima i kad sam kući, kad imam neko slobodno vreme, ajde negde da se ubije to vreme, da se opusti malo u sto, to mi je više kao hobi, neki više... za opuštanje živaca. Inače, ništa specijalno ne razmišljam u glavi da bi ušao u neki posao u vezi toga, više sam za sebe, ovako, za svoju dušu nešto uradim i tako. Na zidu se nalazi dosta detalja, kao i mesto gde porodica Đenisov pali sveće. Za svaki praznik, jak naš pravoslavni, zapalimo i sveće. To je obavezno. Čak i pop bio pa evo, čitao ovo, i rekao je, sad možete slobodno molili se u sam ostrog dole u Crnoj Gori ili ovde, to je isto značenje. I bilo nas, sva familija koliko nas je bilo, a i razni ljudi su dolazivali da se mole ovde. Zoran je svoje okruženje ulepšao i sa mnogim drugim figurama, a na ulazu u dvorište dočekaće vas i Buda. On je težak neki stotinak kilograma. Trebali su mi njih troje četvoro momaka da ga prenesem od dvorišta pozadi. Gledao sam deću, deli je najzgodnije da ga stavim i eto, tu smo mu našli mesto. To je to. Ali, eto, vidiš. To ste dobili, pa ste onda napravili veliko. Tako je, prema njemu, da, tako je. Pa dobro, skoro kao originalno. Pa tu je. Gledao sam da mu izvučem ovo stomak izražen. Da, uspeli ste. Vidiš, eto to. I jedno drvo iza, ali tako? Pa, eto, ajde da budu u nekoj hladovini, kao. Pa i to je napravljeno. Ima i bikova, ima i ždralovi neki u kući sam napravio isto, ja i moj zet pokojni. On je crto, ja sam izlačivo konture i tako. Mnogi su pohvalili Zorana i više puta istakli da je talentovan. Kada bude imao vremena, nastavit će da radi, a umeđu vremenu ugostit će svakoga ko bude želeo da se slika pored njegovog ostroga. I evo, Zorane, da imamo vi i ja jednu zajedničku fotografiju za kraj našeg razgovora kraj ostroga. Evo, da stanemo. Hvala. Da se... Bilo mi je zadovoljstvo što ste nas obišli. Hvala vam što ste nas televizija. Ugostili i što smo imali priliku da vidimo ovako jedno stvarno lepo umetničko delo. Hvala. E sad da poziramo lepo.